Popularni folk pevač Slo Bardanović promovisao je svoj prvi studijski album Momak iz provincije, u čiju čast je upriličio gala žurku za prijatelje, saradnike, ali i pripadnike SNS sile kojima je priznao da je u album uložio dosta novca, ali da se ne kaje. Ne, ja sam ekonomičan čovjek, nisam nikome dužan ništa, hvala Bogu, izgurao sam sve ovo. Ne bih pričao o ciframa, dao sam pare u visini jednog stana jednoosobno, možda u Beogradu. Ja nisam čovjek koga zanimaju kola nekretnine, više volim da ulažem u ono što ostaje iza mene, kaže Sloba, kojem je veče ulepšao dolazak majke Draginje Radanović. Moja majka je ponosna, preponosna, mnogo mi je drago što je tu večeras. Trenutno nije u stanju da je toliko pokretna, ali mi je drago mnogo što je večeras tu sa mnom. Novinari su ga upitali kako komentariše trijumf bivše tašte Nadice Zeljković u super finalu 4. sezone najpopularnijeg reality show programa Zadruga. Nemam nikakvu emociju prema tome stvarno, ne zanima me, jednostavno. Bazirao sam se na svoj život, na svoj album, ništa me drugo ne zanima. Svaka čast, naravno, narod je tako odlučio. U svom stilu je odgovorio Sloba, koji je na pitanje komu je bio favorit priznao. Pa ne znam, možda Jovana Misica, rekao je Sloba Radanović.